nacrt zakona o psihoterapiji koji je predložio Savet društava psihoterapeuta izazvao brojne reakcije stručnjaka iz ove oblasti. Dok terapeuti Saveza tvrde da će se zakonom sprečiti zloupotreba, druga struja terapeuta kaže da su posredi interesi dela struke koji od svojih edukacija žele da zarade. U želji da definiše standarde rada i odredi ko sve može da se bavi psihoterapijom, Savez društava psihoterapeuta Srbije napisao je nacrt zakona o toj oblasti. Prema tom nacrtu, praksu psihoterapeuta može da obavlja samo lice upisano u imenik psihoterapeuta, a da bi se u taj imenik ušlo, neophodno je polaganje posebnih edukacija, kojima se protivi deo stručnjaka, tvrdeći da se time stavlja monopol i na ovu profesiju. Situacija u kojoj jedno udruženje građana samo pravi jedan polupismen, u stvari nacrt zakona, i onda to samovoljno i samoinicijativno stavlja na takozvanu javnu raspravu, govori o stanju u kome se Srbija nalazi. Govori o jednom pokušaju da se i ova oblast koja je vrlo osetljiva učini prćijom SNS-a, da se učini, znači, da se potpuno banalizuje i da se na jedan nekritički, jedan prost, divljački način u stvari uspostavi jedan monopol. Dakle, suština je u tome da ne može nosilac interesa predlagati zakon, jer svrha zakona je da reguliše različite interese različitih nosilaca interesa. A jedan nosilac interesa, jedna interesna grupa, da pravi nacrt zakona i stavlja ga na javnu raspravu, ja to još nisam čuo nigde u civilizovanom svijetu. Iz Saveza kažu da je ovu oblast neophodno definisati zakonom, s obzirom da je psihoterapija trenutno nepriznata profesija, pa stoga ostavlja prostor za manipulaciju mnogih koji sebe proglašavaju psihoterapeutima. Ljudi koji se bave kvalitetnom psihoterapijskom praksom, i to rade već godinama, sigurno nemaju razloga da imaju neku anksioznost u odnosu na ovaj nacrt. Mi uvek znamo da postoji nešto što se zove grandparenting period, u kome se ljudi koji se bave praksom ni na koji način ne bivaju ugroženi retroaktivno. Za profesora Fatića i druge stručnjake, ovaj predlog sporan je sa stručnog, političkog, ali i pravnog aspekta. Na optužbe da nemaju pravo da predlažu zakon, iz Saveza odgovaraju. Ovo je samo nacrt. I nacrt je stavljen na javnu raspravu baš da bi subjekti koji su relevantni i referentni mogli da ga diskutuju i da onda dođemo do toga da predložimo zakon koji će biti zaštićujući po nas koji se bavimo ovim poslom, po naše klijente i po našu profesiju. Iz Saveza naglašavaju da je za dve nedelje zakazan kongres psihoterapeuta na kom će značajno vreme biti posvećeno upravo tom nacrtu zakona i da će svako ko ima drugačiji predlog moći da ga iznese. Milena Prodanović, Televizija Nova. Nama je ovdje u studiju već jako zanimljivo vas da pitam da li vi verujete u snove i koliko je važno da obratimo pažnju na one slike koje vidimo kada zatvorimo oči, a koliko je bitno i da sanjamo na javi. O tome danas razgovaram sa jednim od najboljih poznavalaca i tumača psihologije snova kod nas, psihologom Žarkom Trbješaninom, a ovdje je kod nas i glumica koja je dosanjala snove u uspehu, Nataša Tapušković, deo naše serije Kljun, koja je opet izuzetno povezana sa snovima. Nataša, dobar dan i hvala ti mnogo što si nam došla u emisiju. Dobar dan i vama. Hvala puno što ste nam došli. Koliko je važno da tumačimo snove? Da vas pitam u stvari na početku, ali mi u snove treba da verujemo ili treba da nađemo način da ih objasnimo? Znate šta, tu nema šta da ćemo da verujemo ili ne verujemo. Snovi postoje, snovi su jedan vrlo bitan deo našeg života. Kao što znamo, mi provodimo neku trećinu života u spavanju i naravno svi mi sanjamo, bez obzira da li znamo to ili ne. I svakako da ne bi snovi opstali milion godina, koliko ide evolucija čoveka, da to nema nekog smisla. I u suštini, mi smo krenuli na neki način od kraja. Poenta ove knjige jeste upravo u tome da... Hoćete da mi dodate, samo da ja pokažem, da pokažem gledalcima da vide kako izgleda. Znači, snovi psihološko tumačenje, tako vaša knjiga? Dakle, poenta knjige jeste upravo u tome da mi ne smemo da zanemarimo snove. Snovi su bili jedno vreme od prosvetiteljstva na ovamo prilično obezveđeni, zanemareni. A to mislim da je jedan jako bitan deo našeg života i da nama snovi
vrlo često pokušavaju da kažu nešto bitno. E sad, da li mi to razumemo ili ne? Zato je važno da mi poznajemo snove. Znači, nema šta da verujemo, snovi postoje. Naravno, tu je sve pitanje... Ne, ja kad sam vas pitala, verujemo, ne, shvatim, da li verujemo bukvalno u ono što sanjamo? Ne, pa vidite, ta vera se više odnosi na to da li mi verujemo u određeno tumačenje snova ili da li verujemo da će se snovi ostvariti. To je sad nešto drugo. Svakako ima i tih snova koji mogu nešto da predvide. Ali da ne bi sad odmah na početku, evo, mislim... Da stanemo ovde i da Tamani, ja pitam Natašu... Jel pokušavaš ti da protumačiš svoje snove? Jel misliš da znaš nekada šta ti san porupio? Ja uglavnom znam. Da, ali od malena je tako. Meni su snovi čak nekad mi se čini dominantni od poverenja u realnost. Mislim, znam je, ali tako sam od kad sam bila mala je taj svet stalno prisutan i ja u tu stvarnost možda i više verujem. Imam neku, kako bih rekla, kako se ja menjam kroz život i to nekako sve suverenije verujem u to da su snovi u stvari najkraći put da bolje znam sebe. Pa i da će i oni, kako mi i ti simboli u snovima se menjaju, te sam ja, kako ja rastem, onda i oni nekako drugačiji su ti znaci. Onda, posebno zato što snovi su za mene onako jedna od najlepših stvari u našim životima koje uopšte nemaju kategoriju vremena. To je retka stvar. Znači, sve je ograničeno vreme. Ili mi imamo slike, ali uopšte nije u snovima, nije bitno. I vi samim tim ukidate jedno ograničenje. Jer vreme jeste ograničenje. Znači, tamo možemo postojati u bilo kom vremenu i tako dalje. Znači, ima mnogo širi pogled na nas unutra i nekako, ne znam, ja imam izuzetno poverenje u njih. E sada, koliko se mi tu razlikujemo od osobe do osobe, koliko smo u kontaktu sa time šta sanjamo? Da, da. Svakako, kazat ću nešto o tome, nego me ovo sad inspirisalo. Jako je dobro rekla ovo Nataša. Znači, to je, vidite, snovi su samo drugi način postojanja, drugi jedan modus bivstvovanja. Mi imamo ono što se zove, kad ste rekli, realnost. Verujete više u snove nego u realnost. Mi u suštini imamo, ako ćemo da kažemo precizno, dve vrste neke realnosti. Jedna je ova realnost koja, naravno, nikako ne smemo podcenjivati. To je to budno stanje. To je taj modus postojanja u budnom stanju. I šta je tu bitno? Tu je bitno da se mi prilagodimo spoljašnjoj stvarnosti. Da se prilagodimo drugim ljudima, da usvojimo neka pravila ponašanja, neke socijalne norme i tako dalje, ali postoji i naravno da se ponašamo u skladu sa zakonima prostora, vremena, logike i to je ono, to su ta neka vrlo gvozdena ograničenja u snovima. Međutim, mi ulazimo u potpuno jednu drugačiju realnost. Ali ne možemo da kažemo da to nije realnost. To je sad jedna subjektivna psihička realnost. I šta mi sad treba? Mi zapravo treba sad da oslušnemo ono što je u nama. I ne da se prilagođavamo drugima i ne znam, vremenu, prostoru, fizičkoj sredini, socijalnoj, nego da li smo mi uspeli da uskladimo svoje ponašanje, sebe, sa onima što stvarno mi jesmo. Kako to da znamo, gospodine Trbješanu? Zato što sad vi kažete jedna vrsta realnosti, ja bih rekla da u snovima sam u mnogim realnostima, ako i kažemo realnost, ali kako da znamo, da odvojimo ono, je li, babski onaj deo, kad sanjaš da ovako, ako to ti znači ovo ili ono, i da negde upoznamo malo sebe bolje kroz te snove. Vidite, postoje razne, naravno, tumačenja, sad nećemo da u to ulazimo i, ne znam, i Freud, i Jung, i Fromm i tako dalje, ali svi se slažu u tome, ma čak i od Biblije, Talmuda, da su snovi u suštini neke poruke. Samo što psiholozi ne kažu to su poruke od, ne znam, nadprirodnih sila, od bogova ili boga, nego to su poruke koje dolaze iz našeg nesvesnog, iz onog najdubljeg,
naših snova. Znači, poruke nas samih. Tako je. I to su poruke koje, ajde da kažem, ona naša noćna strana ili nesvesna šalje nama. Ako mi te poruke ne shvatimo, često se dešava da se ponovo javljaju. Tako da imate ljude koji se žale da sanjaju isti san. Očigledno je da ga nisu razumeli, da ta poruka prosto nije stigla, da nije isporučena, odnosno da nije shvaćena. Takođe imate čitave neke serije snova koje opet vam govore o tome. Znači, na osnovu upravo snova, i naravno, ne samo snova, naprimjer, vi odete na psihoterapiju da biste se bolje upoznali. Ne morate biti, ne znam, poremećeni ili bolesni. I ono što tu saznajete o sebi, vrlo često možete saznati upravo na osnovu snova. Jer otkrivanjem značenja snova, vi u stvari se upuštate u taj proces razvoja ili samo razvoja, ili kako kaže Jung, u taj proces individuacije. I nema ništa bolje nego upravo i ništa sigurnije nego od toga da vi tumačite svoje snove. Čovek može da se relativno lako osposobi, pogotovo ako je upućen već na tu realnost psihičku i ako nešto zna o snovima, naravno, ukoliko ne, tu može da mu pomogne psihoterapeut, ali vrlo je bitno da mi saznamo ono što ne znamo o sebi. Da, i evo sad, Nataša, ako sam te dobro razumela, tebi je to jednostavnije nego, verujem, nekim ljudima. Ali, jel misliš negde da ta... Teško mi je ovde da možda i pronađem pravu reč. Jel se to nosi iz porodice? Jel nekada kao dete kažeš nešto sam sanjala pa ti neko kaže to znači? Ili je to nešto što sama osvestiš u sebi i neka intuicija ti kaže šta si sama sebi htela da poručiš nekim snom? Čini mi se sad iz ovih mojih godina, mislim da je to kombinacija genetike. Imam najbližeg člana koji sa sličnim osobinama, ali koji nikada nije bio do te mere zainteresovan kao ja. Te je ostao to prostor koji postoji, ali nije istražen. A ja sam, mene je uvek to nadahnjivalo. Nadahnulo me svaki dan kada je stizala nova informacija iz sna. Ja čak nisam imala napor, hoću da saznam, nego sam se samo nekako prepustila njoj i... A čekaj, kako si saznavala, Nataša? Pa, najtačnije, autentičnije je bilo osjećanje kada ta informacija šta tokom tog sna ja zaista osjećam. Znači, nešto se zbiva. Nešto me plaši. Da, uvek u snu ja imam odnos prema tome šta se zbiva. E, to je elementarno. Znači, imam najstrašnije snove, da kažem, za druge ljude, kad bi im ispričala, dešavalo se, oni bi se u odnosu na to zapanjili. A meni je taj san doneo olakšanje. Susret sa onima koji više nisu tu. Svaki dolazak je opet naš zagrljaj. I prosto ja to uvek gledam kao jedan tajni prostor u kome ste vi zaista najintimniji sa sobom. A mislim, gde ćete lepše od toga? Da. To što mi je sad zanimljivo. Evo, Nataša nam je rekla, kaže, ja imam člana porodice koji na sličan način doživljava to. Nataša inače igra u jednoj seriji, rekli ste mi da niste gledali Naš kljun. Ali trebalo bi, zato što serija dobila sad jednu ozbiljnu nagradu na festivalu u Kanu, ali šta sam vas htela da pitam? I u toj seriji imamo majku i kćerku koje imaju intuitivne snove, imaju čak i halucinacije na javnosti. Sad ona je detektivka, jel, njoj to pomaže da reši neke slučajeve. Ali može li se to zaista prenositi u porodici, kao što i Nataša misli da je i kod nje slučaj? Pa zašto da ne, padite? To je opet dobro primetila Nataša. Dakle, mi imamo neke sklonosti urođene, ali te sklonosti ne moraju da se razviju, znate. A neko nema, ali čak neko ima, ako nema ipak neki podstrek, ako nema da se to razvije, dakle, da utiče iz sredina, to će ostati prosto zakržljalo. Tako da najbolje je kad postoji i genetika i sredina i ta interakcija daje. I naravno tu je onaj treći činilac, ako smo mi zaista zainteresovani za snove, mi ćemo
polako učiti taj jezik snova. Hajde da vas pitamo da krajnje konkretno. Ljudi će najčešće, ako su zainteresovani za to što su sanjali, uzeti sanovnik da vide značenje. Šta nam vi kažete na to? Pazite, ti sanovnici, ja se bavio time prilično, ima čak jedno poglavlje, narodno tumačenje snova. I sad da odmah tu napravimo jednu razliku, nije isto to zaista narodno tumačenje snova koji istražuju antropolozi, etnolozi i tako dalje. Nije isto kao ovi, nazovi, sanovnici koji su neka kompilacija, kao ostalo mi za mnogo što šta drugo. Ali u osnovi, kad vi pogledate, vi imate isti taj jezik, to je jezik simbola, koji imate i u mitovima, imate u bajkama, imate u ritualima, čak imate u poeziji, imate u romanima. I svi oni vuku koren neki, odnosno to je jedan ipak jedinstven jezik, kako kaže Fromm, to je univerzalni jedan jezik, zaboravljeni jezik koji su mi malo zaboravili, gde zaista imate neke univerzalne simbole. To su oni krupni, stari simboli, ne znam, kao krug, kao zmija, kao krst, zvezda i tako dalje. Dakle, za to imate, naravno, tumačenje. Opet, ne možete ni to da kažete da jedan simbol uvek znači apsolutno isto u svakom snu. Da, potrebno je verovatno sagledati kontekst. Zavisi od konteksta, zavisi od snevača, da li je snevač, ne znam, mlad ili je star, da li je, ne znam, ženskog pola ili je muškog i tako dalje. Jel zavisi, evo da pitam prvo, Natašo, pitaću vas, jel zavisi, na primjer, da li je snevač umetnica, što je tvoj slučaj? Zato što čitala sam o nekim primjerima i sad Einstein je sanjao neke svoje pronalaske. Lennon je sanjao Yesterday da bi je posle iskomponovao i u ovom drugom realnom životu. Jel misliš da su možda neke duše tananije od drugih kada su snovi u pitanju? Pa mislim da to ne zavisi od zanimanja. Prosto da, neke duše jesu osjetljivije, perceptivnije, drugačije osjećaju svet, pa sad neko je naučnik. Čini mi se da je čak kod naučnika i kod neke inteligencije koja je jako racionalna, snovi su posebno dragoceni da taj svet još nekako upotpuni. A čini mi se kod umetnika, to je stvarno fascinantno da ono zbog čega se veći deo nas bavi u stvari, tom mogućnošću da vi na sceni ili u filmu budete u različitim stilovima, žanrovima, stvarnostima, to u snovima stvarno, prosto neverovatno je kakav opseg. Te tako imamo i tu priliku. I neke se stvari zaista razrešavaju u snovima. I kroz snove. Da. I sada hoću da vas pitam za kraj. Ja bih mogla i volela bih da mnogo duže pričamo o ovome, ali u ovoj seriji, kažu scenaristi, poslužili su se istraživanjima jugoslovenske vojske o ekstrasenzornoj percepciji. Da. Znači, to je nešto što je naša vojska radila. Jel postoji neki zaključci? Da. Pa vidite, sada evo da ja kažem tu najkraćem. Ekstrasenzorna percepcija je ispitivana eksperimentalno, ali šta je tu problem? Vi to možete dokažete u nekim eksperimentima. Onda kasnije imate ponavljanje tih eksperimenata. Nažalost, ne možete uvek dobiti te rezultate i to je problem. Znači, ja bih najprej mogao da kažem kao naučnik, da sama ta pojava je na neki način, možemo da kažemo, opisana i tako dalje. Ali nije objašnjena i još uvek nije dokazana. Ali samo ako mogu da kažem ovo za naučnike, nije to baš sasvim tako da recimo imate mnoga otkrića u nauci. Ne samo Einsteina, nego imate i Bohra i Mendeljeja. On je sanjao čitav taj sistem elemenata i gotovo bez greške. Tako da, ali šta je tu bitno? Znači, mi dobijemo... Znate šta je... Da, preskočit ćemo vest. Završite rečenicu, imali smo nešto posle, to ćemo da izbacimo. Šta je bitno? Mi imamo inspiraciju u snovima, ali
to kasnije moramo da dokažemo. da dokažemo i u praksi. Najlepše vam hvala što ste bili ovde sa nama. Hvala mnogo na knjizi. Jedva čekam da je pročitam. Nataša, hvala mnogo na stvarno inspirativnom razgovoru. Ostala sam dužna da vam kažem da je naša serija dobila nagradu u Kanu, ali sigurna sam da ste to već čuli. Sutra sa vama Danilo Mašović. Ostanite uz Novu. Ja vam želim sve najbolje. Prijetno.